Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez zrerve. Sipat ću u činiju 200 ml mlake vode. Dodat ću 6 g suvog kvasca, kašičicu šećera i sve ću to promešati. Zatim ću prosejati 400 g brašna. Dodat ću kašičicu soli i sve ću ovo umesiti. I sada ću nastaviti da mesim sa rukom. Sipat ću malo ulja na radnu površinu i nastavit ću da mesim testo. Testo stavljam u činiju, prekriću sa folijom i ostaviti na toplom mestu da nadolazi sat vremena. I evo testo je nadošlo i sada ću skinuti foliju. Podmazat ću dlanove sa malo ulja. Izvadit ću testo iz činije i samo malo ga premesiti. Sad će mi trebati jedan tiganj i njega ću podmazati sa uljem. Stavljam testo u tiganj i rastanjit ću ga sa prstima. Prekriću sa krpom testo i ostaviti da odstoji 20 minuta. I evo hleb je odstojao 20 minuta i poklopit ću ga sada sa pokloncem. Sada mi treba gorionik na plin i zapalit ću. Treba nam slaba vatra i smanjit ću gorionik. Peći ću na slaboj vatri, a ja ću vam reći koliko sam pekla. I nakon 20 minuta pečenja skinut ću tiganj, otklopit ću. Evo pogledajte kako izgleda hleb. Stavit ću odozgo tanjir i okrenuti tiganj na drugu stranu. I evo vidite kako izgleda hleb i vratit ću ga sad sa ove strane da se nastavi dalje da se peče još 20 minuta. Poklopit ću tiganj i stavljam na gorionik da se peče još 20 minuta. I evo nakon dodatnih 20 minuta hleb je pečen i sada ću ga izvaditi iz tiganja. I ostavit ću da se ohladi. Hleb se ohladio i pogledajte kako izgleda naš hleb koji sam ispekla bez struje, bez šporeta i bez zrerve. Hleb izuzetno lepo miriše i preukusan je. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Pripremila sam tegle i brašno i sada ću vam pokazati kako da sačuvate brašno godinama. Može vam ovako trajati 20-30 godina i više. Tegle su čiste i oprane i sada ću ih napuniti sa brašnom. I kad smo napunili teglu, malo prodrmajte da se slegne brašno i na isti način napunite sve tegle. Punite ih do vrha.
Ovako napunjene tegle sa brašnom ređat ću na pleh od rerne. Tegle sada nosim u hladnu rernu i uključujem na 100 stepeni. Kada rerna dostigne temperaturu od 100 stepeni, ostavit ću ih unutra da stoje 1,5 sata vremena. Nakon 1,5 sata vremena vadimo jednu teglu iz rerne. Zatvorite rernu i nastavljamo dalje po receptu. Koristite zaštitne rukavice jer tegle su jako vrele i prvo očistite vrh tegle. Zatim zatvaram sa čistim i novim poklopcem i sve to radimo dok je brašno i tegla vrelo. Da budete sigurni da je procedura uspela, znaćete kada ovaj središnji deo poklopca potone dole. I sada ću izvaditi sledeću teglu i tako radite jednu po jednu. I ovako pripremljene tegle sa brašnom prekrijete i ostavite da se postepeno ohlade. Kada se ohlade, čuvate ih na tamnom mestu. I ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno! Kupila sam pijaću vodu u plastičnoj ambalaži. I pokazat ću vam kako da pijaću vodu čuvate duži vremenski period, da je uvek imate spremnu za hitne slučajeve. Vodu ću čuvati u staklenim teglama, jer plastika ispušta hemikalije kada tečno stoji u njoj duži vremenski period. Tegle i poklopci moraju biti čisti bez ikakvih nečistoća. Postupak koji ću primeniti učinit će vodu bakteriološki ispravnom, ali joj neće menjati hemijski sastav i neće ukloniti nečistoće ako ima u njoj. Tako da pripremite hemijski ispravnu i od nečistoća filtriranu vodu. Prvo što radim, vodu sipam u čiste tegle. I tako ću napuniti sve tegle. Ja koristim tegle zapremine 0,7 litara, a vi možete koristiti i veće tegle. Tegle zatvaram čistim poklopcima. Sad će mi trebati jedna šerpa, na dno ću staviti krpu i unutra poređati tegle. Sipat ću vodu do visine poklopca, šerpu stavljam na šporet, uključujem šporet i od momenta kada voda proključa kuvat ću 30 minuta. I nakon 30 minuta kuvanja izvadit ću tegle iz šerpe. Kada se tegle ohlade, poklopac mora utonuti dole. I ovako pripremljena voda može stajati godinama. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!